A društva u kojima su podjednako zastupljene i muškarci, ali i žene, i u eri digitalizacije rodna ravnopravnost stagnira. Muška dominacija u informatici povećava jaz između polova. Zato je važno što o svemu može da kaže jedan pripadnik jačeg pola. Sa nama ovoga jutra Milan Šolaja, direktor Vojvođanskog ITK klastera. Sve u oči AFA samita koji se održava tako 31. oktobra. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Jel možemo da kažemo da u eri digitalizacije rodna ravnopravnost stagnira? Ne da samo stagnira, nego i nazaduje. Mislim, u sektoru informacije i tehnologije jako je malo učešće žena i to definitivno treba da promenimo. A zašto je tako? Postoje razne mišljenja zašto je tako. Ja sam baš u pripremama za ovu emisiju malo tog i proučavao. Mislim da je negde 80. godina još na zapadu, u zapadnoj civilizaciji došlo do to neke promene u koje su se tehnika i računari počeli promovisati kao muška stvar, kao nešto za dečake, a ne za devojčice. To je jednostavno, do 80. godina žene su bile vrlo ravnopravno zastupljene u tim novim tehnologijama, ali eto, od tada do danas osjećamo posljedice takve jedne kulturološke promene i mislim da na tome moramo da radimo. Nije logično da se ne samo u informacijskim tehnologijama, nego u bilo kom drugom sektoru odričemo gotovo polovine produktivne radne snage i ljudi, odnosno žena, koja apsolutno mogu da doprinesu razvoju i ovog sektora i drugih sektora uopšte. Kako onda može konkretno da se, da kažemo, pomogne ženama kad je reč o ovo? Mora mnogo da se radi, a i žene moraju da pomognu same sebi. Potrebno je da osvestimo žene o važnosti njihove uloge. Potrebno je da o tome razgovaramo i zbog toga je ova konferencija jako važna jer ona okuplja i lidere i ženske lidere koji mogu da podele svoje iskustva, koje mogu da ukažu na prednosti rodne ravnopravnosti u tom kontekstu. A u zemlji kakva je Srbija, koja je još uvijek dosta konzervativna i ima dosta mizoginije, apsolutno moramo raditi na tome. I kod nas se devojkama i devojčicama od malih nogu ukazuje gde im je mesto. Kuhinji, da budeš kod kuće i da rađaš i tako dalje. Mislim da protiv toga moramo da se borimo. Ako želimo da žene budu aktivni učesnici života i rada u našem društvu, onda moramo napraviti okruženje koje će u tome da im pomogne i da bude u tome podsticajno. Kako da ih afirmišemo, kako da ih osnažimo, kako da kažemo ka tom profesionalnom ponašanju i preduzetništvu? Mi smo i ranije govorili o ženama u preduzetništvu, koje također kao da nemaju smelosti mnogo da se, da kažu, osamostale. Kad do toga dođe, stvarno su dobre. Nisam siguran da je to karakteristika samo za žene. Opet, mi smo jedno društvo u kome se uspeh često ne prašta, kamoli neuspeh. Tako da je ljudima, bilo da su žene ili muškarci, jako teško da se odluče da budu preduzetnici. Jer biti preduzetnik nije lako. Svi mi imamo neke ideje kako bismo nešto šta mogli uraditi, ali preduzetnik je onaj koji to i počne da radi i krene u tu avanturu i onda od toga nešto eventualno i napravi. Mislim da svi moramo da damo tu svoj doprinos, svako negde u svom polju. Ono što Vojvođanski IKT klaster, organizacija koju ja vodim, radi, jeste da je već drugu godinu za redom organizujemo obuke i prekvalifikacije za informacije i tehnologije, baš usmereno za žene. Trenutno imamo 30 žena u Novom Sadu na obukama uz pomoć naših prijatelja iz Nemačke organizacije za saradnju GIZ-a i projekta JEP, odnosno organizacije FACT. I sa njima radimo evo već drugu generaciju. Prošle godine je Ministarstvo telekomunikacije raspisivalo konkurse za prekvalifikaciju žena za IT. To je jako dobro isto prošlo. Iz te generacije mislim da je 90% žena koje su prošle te obuke već se ili zaposlili sa nekim praksama. Vidjet ćemo kako će to biti sa ovom generacijom. Za ove grupe smo ubacili čak i obuku dodatnu za preduzetništvo i za snalaženje u ovom našem današnjem privrednom okruženju, koje su to konkretne prepreke na koje mogu da naiđu, kako ih rešiti itd. Prema tome mislim da svi moramo negde u svom nekom polju da obratimo pažnju na ovu temu i da pokušamo da damo svoj doprinos da nam svima bude bolje. Evo, dakle, očekuje nas i summit. Rekli smo, moderator AFA summita bit će Irina Bartal. Ona je žena, je li tako? I bivša predsjednica Izraelske ženske mreže i članica Međunarodne AFA asocijacije.
Šta je u Izraelu, na primjer, urađeno što bismo mi mogli da primenimo kad je reč o Srbiji o ovoj temi? To je jako česta tema. Izrael je jako mnogo uložio u razvoj informacije tehnologije, ali i razvoj preduzetništva. I ja ne mislim da stvari koje su uspešne negde drugde u svetu mogu samo da se presade u Srbiju. Da. Mislim da ih treba prilagoditi i mislim da mi moramo da pogledamo kakva su iskustva ne samo Izraela, nego i Estonije, Irske i nekih drugih zemalja koje su uspele da naprave taj ekosistem koji podržava preduzetništvo. On mora da ima mnogo više elemenata nego što je samo, recimo, izvori finansiranja. Ni to nemamo u Srbiji na najbolji način. Zatim, kultura preduzetništva koja će podsticati ljude da budu preduzetni. Svest o rodnoj ravnopravnosti koja će pomoći ženama da nađu svoje mesto i da lakše uđu u to. Moramo edukovati muškarce na tu temu. Nego i muškarce. Hvala vam. Dugačak i težak put je pred nama, možemo reći. Pa hajde da se osmelimo i da krenemo. Da i budemo sa boljim podacima sledeći put. Tako je. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program.